Ajde prvo da vam odgovorim kako su Rusi sprečili ova događanja. Oni su napravili jedno policijsko odeljenje koji se bavi kontrolom tog prostora, internetskog prostora, i prati ljude, to jest osobe, to mogu da budu i deca, koja igraju te igrice i koja podržavaju takve ideje. Recimo, sada bi trebala policija, pošto je 5000 ljudi, 5000 nekih osoba, lajkovalo to care, kralju i tako dalje, što je ove... Bojim se da je više. Dobro, neka i 100.000, 500.000, nije važno. Znači, pa ide 10 mnogo. Policija treba te ljude, te osobe, da su to deca i ljudi, da pozove da na razgovor i da obavi se razgovor sa njima, a ne da juri ljude koji imaju pištolje, a ne rade ništa sa tim pištoljem. Prema tome, policija treba da radi, juri osumnjičene, a ne nevine, da maltretira kao kad je bila akcija Sablja, kada su uhvatili koga su uhvatili, a one koji su sve to zamešali, na kraju nisu otkrili kosu. Jer vidite, ubistvo Đinđića još uvek se ne zna ko je naredio, ko je dao pozadinu. A svi mi koji se bavimo time, mi znamo da iza toga stoji britanska obaveštena služba, znamo preko koga je to urađeno, gde je bio centar, a ti ljudi koji su organizovali taj atentat, atentator je doveden, ti nije odgovario, nego su nevini ljudi u zatvoru, i svi znaju da su nevini ljudi u zatvoru, ali svi ćute. Prema tome, ne postoji dobra volja da se dođe do istine, nego se zataškavaju ubistvo. Kakav je vaš stav po tom pitanju što je maloletnik išao u streljano sa svojim ocem? Pa da vam kažem, nije uobičajeno da otac vodi dete sa 12 godina u streljano, malo to prejavljeno. Ali kad bude stari, nije problem što je on naučio da puca, nego zato što ga otac nije vaspitao. On je dete razvedenih roditelja, to se gubi iz vida, i on je na neki način želeo da i impresionira svoga oca. Na posebnom nivou, nije to na... Jer sva deca razvedenih roditelja, kad ulaze u pubertet, počinju da se vezuju za očeve, a počinju da se odvezuju od majke. Tako da je ovaj klinac verovatno to hteo da skrene pažnju da je heroj. Imali smo takođe ovih dana u medijima dosta priče da su možda neki ljudi trebali da podnesu ostavke. Šta vi mislite o tome? Da li Branko Ružić treba da podnese ostavku? Pa između ostalog i on, ali ne mislim samo. Da vam kažem, treba da budu smenjeni, kažnjeni, svi oni koji su naše udžbenike prepustili da nam pišu Hrvati i Nemci i da pogrešno vaspitavaju našu decu. Treba da odgovaraju svi oni koji su od 2000. godine ukinuli program koji je srpski i počeli da nam nameću vrednosti koje su evropske. Ti zakoni koji su doneli da roditelj ne smije da udariš na marčano detetu kada potegne nož na majku, recimo, nego mora blago i fino da mu kaže. Vidite kakav je zakon. Ovo dečko po zakonu uopšte ne može da odgovori, može kroz 10 dana da dođe u istu tu školu. I šta? Onda sledećeg ponedeljka obije ponovo 10 ljudi i dođe sledećeg ponedeljka ponovo. Dobro, to se neće desiti svakako. Kako vi me znate? Pa se, ako ga vrate u školu, onda će svi roditi iz te škole da ispišu svoju decu. Pa koji će normalan roditi da drži dete u školi da mu bude pored tempirane bombe? Mislite da neće biti u nekoj ustanovi? Ne znam. Ja kažem kako je po zakonu. Znači, morao bi predsednik Vučić da donese specijalni zakon. Pa, on je predložio da se zakon pomeri, dakle, da lica sa 12 godina budu odgovorna. Da li je to rešenje? Čekaj, ajde završimo priču o jednom. U odnosu na ovo dete. Ovo po zakonu je, ne može nekomu ništa, i on ne mogu iz škole da ga izbace. I moraju da ga vrate u školu. Onda je normalno da će sve roditelji te škole Ribnikar da povuku svoje decu, jer nisu ludi da im idu deca u školu sa tim dečakom. Onda bi trebalo druga deca da nose pištolje, kada ovaj sledeći put se naljuti pa povuče pištolje, onda i oni da povlače pištolje kao na Divljem zapadu. Ali zar nije logično da ode u kazneno-popravni dom za maloletna lica? A problem je što su naši zakoni, sledeći evropske zakone, napravili to da taj dečko je faktički ne može da odgovara, jer je maloletan. Ne maloletan, nego ispod granice da može da bude kažnjen. Znači, moglo bi teoretski da se zatvori u neku ludnicu, ali bi trebalo da se dokaže da je lud. A on nije lud. On je u stvari mahnit, demonizovano dete.